Milica Kovačević, ikonopisac. Ovde smo u jednom lepom prostoru, vi ste nas ugostili. Hvala vam puno da ste prisustvovali i dobar dan. Dobar dan, hvala što ste došli. Dobrodošli. Hvala. Ovde smo uhvatili jedan kratak period kada nema puno ljudi koji obilaze ove vaše prelepe ikone u galeriji Đure Jakšića u Beogradu. Ovo je jedna jako lepa i interesantna izložba koja traje do 30. augusta ove godine. I preporučujemo svima da dođu da pogledaju, zaista izaći ćete mnogo bogatiji lepotom, mnogo bogatiji duhom, mnogo bogatiji ovim predivnim bojama koje nas okružuju. A ja se nadam da ćemo mi kroz ovu priču uspeti barem deo svega ovoga da očaramo onima koji ne mogu da dođu da vide ovo lično. Ova se izložba zove U potrazi za smislom. Jeste. I sam naslov negde i označava razlog zašto sam ja krenula uopšte da se bavim ikonopisom. Ja sam se dosta dugo tražila, prosto nisam mogla da pronađem svoj put. Stalno sam nešto lutala između umetnosti i engleskog jezika, tako da kažem. Radila sam i kao predavač i kao prevodilac, radila sam i restauraciju antikviteta ranije, tako sve nešto prepletalo se jedno i drugo. I u jednom trenutku, tamo negde oko 25. moje godine, sam ja zastala sama sa sobom i zapitala se šta je ovo, gde sve ovo vodi, koje svrhe pointe mog života. Jednostavno mi je bilo potrebno. Bilo mi je potrebno nešto dublje i nešto smislenije u odnosu na ono što me okruživalo. To nešto svakako nije materijalnog karaktera. Osetila sam prazninu. Koliko god sam imala koji imala zanimljiv život i društveni život i poslovni život i tako svašta nešto. I ja sam stalno osjećala neku prazninu koju je trebalo nečeg popuniti. Tako da sam sticajem okolnosti imala sam dve daske pozlaćene, daske za ikone koje sam zapravo kupila da bi vežbala pozlato, jer sam se bavila restauracijom antikviteta i pozlatom. I onda sam imala te daske i nešto sam poželjala kao da probam da naslikam neku ikonu i naslikala sam dve Svete Petke. Negde u tom periodu sam se možda malo više okrenula crkvi, ne onako fanatično da kažem, ali dovoljno da nađem neki oslonac koji mi je potreban. I onda sam, zapravo, šta se onda desilo, onda sam se iz Novog Sada preselila za Beograd poslom, dobila sam ovde posao, zapravo i Novi Sad mi je bio malo postao tesan, u stvari, stalno sam tragala za nečim više. I onda sam ovde radila u poslovnom svetu kao prevodilac i u cijeloj toj gunguli sam ja opet osjećala da gubim vreme, koliko god je to stvarno bilo interesantno, to je bio jedan dinamičan lep posao, putovanja, ljudi, tako dalje, ali opet me nije ispunjalo. I ja sam upisala 2006. godine školu privatnu za ikonopis i tako sam krenula, ja sam kroz godinu dana i prestala da radim u toj kompaniji i prosto onako se upustila onako da kažem, avanturu. Mislim, usudila sam se da ostavim sve nešto što mi je davalo sigurnost i da krenem da radim ono što me stvarno ispunjavalo iznutra. Eto, ti sad... Da li ste uspeli da nađete taj smisel? Ja sad... Pa jesam. Iskreno jesam. Ja sam ga stvarno, mislim, sad ne bi da zvučim, ako opet kažem, fanatično. Našla sam ga u Bogu, zaista. I pošto sam uvek volela umetnost, čini mi se da sam pronašla onaj jedini pravac umetnosti koji stvarno vraća čoveku sve ono uloženo. Ja sam radila i druge pravce, radila sam i portrete i autoportrete, imala sam čak izložbu autoportreta pre 3 godine u Novom Sadu, koja je opet bila okrenuta ka unutrašnjosti u ljudskoj. Ona se zvala autoportret kao spoznaje duše, znači opet neka potraga za smislom. I radeći sve to, uživala sam ja o tome, to su bili pasteli u pitanju, ali sam se ja posle svakog tog završenog rada osjećala onako nekako ispražnjeno. Mislim da ne govorim o, ne znam, o pejzažima i tako, to je sve lepo, ali to nije nešto što mene lično je ispunjavalo. Dok, na primjer, ikone kojima ja zaista prilazim onako kompletno, znači nije to za mene, sad samo slika, sad uzem naslikam i to je to. I pročitam molitve, i molim se dok radim, i nekako sam ubeđena da se svetitelj tu nalazi, ono mrvce jedna njegova,
mnogo sebe unesem, potpuno se onako predam. Mislim, sednem i radim, nije to onako nešto ko uspuno radim, pa malo s nekim časka, pa tako mislim, jednostavno, u potpunosti se posvetim. I mislim da to negde ljudi primećuju na mojim radovima, pošto onako, dosta, najviše komentara zapravo dobijam u smislu te neke energije kojom radovi zrače. Što meni jeste najlepša kritika kada ljudi kažu da jednostavno osete neku energiju iz te ikone. Sad, da li je ona, kako da kažem, samo onako u proporciji, da li je ona savršeno odrađena, to me je negde, da kažem, na drugom mestu. Mislim da je, kad je ikona u pitanju, najvažnije je da onaj ko stane ispred nje, da onaj ko stane ispred nje prosto oseti neku interakciju, oseti da ga posmatra živi svetac sa kojim može da razgovara. Molitva je zapravo i razgovor, mislim, čovjek traži nešto, zahvaljuje se za nešto, prosto nekad pita i za savjet, mislim, da kažem, kad nema koga, ne znam, obrati se Bogu, eto tako sad, ne znam kako, ko, mislim, u svakom slučaju, kogod ima i drži ikonu, to je vjerojatno vero, mislim, možda je neko iz mene, da kažem, onako iz nekih estetskih razloga, onako čisto zato što voli umetnost, pa mu se nešto dopalo, ali prvenstveno mislim da ljudi uzimaju ikone zato što im je ona neka spona sa onim drugim svetom. Dobro, ali postoje pravila tako u ikonopisu? Jeste, postoje pravila. I vi morate da slikate upravo po tim pravilima, tako da preneti deo sebe ili dati ličan neki doprinos i u stvari zato i teže, jer nemate slobodu kreacije, sad si ističu nešto novo. To se mora biti u okviru ispisanih pravila, kako to treba da izgleda. Pa to je tačno. Ikona dozvoljava jako malo iskoraka, da kažem, u tom nekom smislu kreativnosti. Postoje kanoni, naravno, ja se držim svih tih kanona. Postoje određene ikone, na primjer Isusa Bogorodice, oni moraju da budu određeni boji urađeni. Što se ostalih svetitelja tiče, mora, osnovna je stvar pridržavati se prvolika. Tako reći kako te svetitelj izgledao, sad da li po nekoj ikoni koja je već urađena ili samo po predanju, postoje svetitelji koji su ređi. Na primjer, svetitelji za koje ne postoji zapis kako su izgledali. Oni se slikaju ako su svetitelji kao Isus, a ako su svetiteljke kao Bogorodica, mislim u smislu lika. Ja nekako volim, ja volim svetli i živi kolorit. I to što ste mogli da primetite, dosta ikona imam sa svetlom pozadinom i sa plavim tonovima. Naprimer, aureoli se obično slova pišu, da kažem, nekom tamo crveno-bordo bojom. Ja sam negde uvela tu neku izmenu gde sam stavila plava, to je neka svetla plava, nije čak ni ona klasična vizantijska plava. Tom bojom radim okvir, slova aureol i kažem uzmem taj neki svetli kolori zato što ikona treba da bude radosna. I čovek kada gleda treba, mislim sa estetske strane naravno da uživa da mu bude lepa, ali ako gleda sa te neke religiozne strane, nekako mislim, ja barem ajde polazim od sebe, mislim svi na kraju, kogod se bavi umetnošću, prilike polazi od sebe. Negde treba da daje neku nadu i radost u nešto lepše što postoji. Eto, mislim, ne mora to sad da bude na onom drugom svetu, nego jednostavno i ovde, mislim, ja se često nađem u nedomici, ne znam što da radim, ne znam kako da postupim. Jednostavno ne znam, osjećanje mi kažu jedno, razum mi kaže drugo, nebitno šta je drugo pitanje. I onda prosto stanem pa se pomolim, eto, pitam, tražim savjet, razgovaram kao što se razgovara sa živim bićima. Prva izložba je bila Put u večnost, je li tako? Kronološki je gubeno, znači ikon. Druga je bila Tragom ljubavi. Tragom ljubavi je bila poslednja sad prošle godine u galeriji Udruženja likovnih umetnika, primenjenih umetnosti, dizajner Vojvodine. Dobro. To su bili ovi pasteli u pitanju. I sad ovo je u potrazi za smisl. Da. Ja vidim da vama put u suštini neki light motiv se vreme, tako. Nekako, upravo što ste vi rekli, tražite se, idete nekim putem i tražeći, verovatno, taj smisao sa početka priče. Kažete mi, šta je to prvo u vama što vas tera da se jednostavno ne smirujete, da istražujete, da idete dalje? To je interesantno,
Zašto? Zato što nekako u današnje vreme depresije, velikih promjena i tako dalje, ljudi su uglavnom se teže odlučuju da krenu, teže se odlučuju da se pomere sa mesta. Jednostavno, vi imate tu neku, kako da kažem, upravo taj vedri kolorit, jednostavno, vas i tera, čini mi se da idete dalje. Da od nekog ko se bavi engleskim, koji je onako dosta pragmatičan i hladan i koji nema nekakvih emocija ni ljubavi u sebi, dođete do ikona kroz koje pokušavate ili manje ili više uspešno da prenosite emocije koje osjećate u sebi, da prenosite kroz te ikone. Pa da, to je tačno, da u današnje vreme ljudi stvarno više teže tome da se, da kažem, anesteziraju. Kad ih nešto muči i tišti, da na neki, prosto pronađu neki izduvni ventil gde će, da kažem, po meni da gurnu po tepih, na primer, neki problem. Ja negde, da li je to zato što možda ja sam malo perfekcionista i volim da se oko mene savršeno i volim da meni udobno, pre svega, sad ovaj. Te neke stvari koje sam ja osetila kao prazninu i ti neki problemi koji su mene mučili, mučili su me podsvesno ako sam pokušala da ih gurnem pod tepih. I onda sam ja negde, sad da li je to bilo sticajem okolnosti, da li je to bilo kroz neke ljude sa kojima sam se ja tada družila, da su me, pa mogu tako da kažem, bilo nekih ljudi u mom životu koji su mi mnogo pomogli da upravo stanem na noge i krenem na put. Jer ja sam isto bila, mislim svi smo takvi, da negde kad vidimo da postoji neki problem, ako ga ne možemo lako rešiti, mi ćemo ga zatrpati pa idemo dalje, pa ne znam oko vremena će se to zaboraviti, doći će nešto drugo, ali nije mi se to, ja verujem da se sve gumila u čoveku. E sad da opet da spomenem tu neku svoju perfekcionističku crtu koja da nema verovatno se ne bi ni bavila ikonama, i tu neku možda stvarno težnju za savršenstvo kad je sve u pitanju, što možda i nije dobro. Mislim, prosto ne postoji savršenstvo, ali ja očigledno sam, pošto toliko tome težim i stalno bi išla dalje u tom nekom razvoju, i što ličnom unutrašnjem, i što sređivanju, da kažem, stvari oko sebe, mogu da kažem da sam pronašla nešto gde mogu da se udubljujem onako do maksimuma, gde mogu celu sebe da dajem i da kažem da uložim i neku ljubav i potrebu da sve tu savršavam, a da to ne bude, da kažem, u negativnom kontekstu. Jer često u današnje vreme, mislim, perfekcionizam negde jeste, da kažem, ajde, možda i mana, mislim, vrlina je, možda da kažem, 20% da čovjek ima, pa da onda ga, da prosto navodi čoveka da se usavršava, ali na nekoj pošteniji način, mislim, ko je perfekcionista kao ja, samo taj neko zna koliko je to zapravo neki teret i muka, jer mislim, ti stalno u svojoj glavi, aha, on je dobro, aha, pa moglo je ovako, pa možda je moglo onako, pa da li se možda mogla da postoji. Da, ali Milice, da li je to što sada pričate perfekcionizam ili je to sumnja u jednostavno nesigurnost u sebi? Pa ja mislim da perfekcionizam možda negde ide iz te neke nesigurnosti. To koliko sam sigurno sebe ne znam, to možda može bolje neka moja okolina da prosudi. Jeste, ja stalno idem nekim putem, meni nikad, mislim da je to sad neki moj unutrašnji nemir, nema mira da se držim na jednom mestu, taj put ne mora da bude fizički put. Kao što sam ovde u ovom tekstu kataloga i navela, upravo ja, u potrazi za smislom, ja sam se stvarno našla u mraku i izgubljena, ja sam se pitala šta je ovo i dok je ovako. I onda sam krenula jednim putem, drugim putem, trećim putem, ali sve vreme bacajući posles neke stvari koje zapravo su me terale negde da težim kad promeni. I onda sam konačno otkrila tu ikonu i krenula nekim sasvim drugim putem. Shvatila sam da moram ući u sebe. Shvatila sam da moram u sebi prvo počistiti ono što ne valja. Što negde nije lako. Jako je neprijatno suočiti se sam sa sobom. Ja sam imala jako dobrih duhovnika, da kažem. On mi je bio jako dobar prijatelj. On me negde, da kažem, naterao po znacima navoda da se suočim sama sa sobom. Jer sam ja opet, kao što kažem, kao i svi mi, a ne vlaze. Rešit će se to, neće. Dok čovjek sam ne uđe u sebi, dok čovjek sam se ne suoči, kaže,
i ne prihvati sebe zapravo tako nesavršeno kakav jeste. Mislim, ja sam svesna svojih mana. Ja mogu da se trudim da ih, da kažem, uklanjam. Neke mane koje su karakterne, one jednostavno ne mogu da se uklone. Čovjek je jednostavno tako kakav je rođen. Mislim da je stvar u tome, point je u tome da čovjek teži da stvarno teži ka boljem. Pa onda nekako sve ono što ne valja bude, da kažem, ublaženo. Ja upravo sam to pronašla kroz ikone. Jer ja zaista dok radim tu ikonu, ja razgovaram sa tim svetiteljem. To mi se sad možda to zvuči onako malo sumano to. Pa nije ne zvuči, ali... evo zašto. Zato što meni je interesantno, meni se čini da ja na svim ovim ikonama, na većini zapravo ovih ikona vidim negde vaše oči. To mi je jako interesantno, da jednostavno mi se čini kao da ste svjesno ili nesvjesno da je to što unosite sebi u stvari da su oči deo sebe koju vi ugrađujete zapravo u te ikone. To je nešto je moja neka percepcija. To su ti osjećanja koje su u tom trenutku prevladavala, da ste tu emociju spravi da oslikate nekom. Jer ono što ja moram da priznam, meni se dopalo, to su, da sam prvi put video kod modernih autora, da tako kažem, ikona, video sam trodimenzionalnost, odnosno obično vam prikazuju ikone dvodimenzionalne. Vi imate nekoliko ikona gde ste postigli tu trodimenzionalnost i dobijete taj upravo to što vi kažete kao da pričate, odnosno da ste postigli da lični odnos gledalac postigne sa svetiteljem prikazanom na slici. Jeste, i hvala, to mi je onako lepa kritika. Znate o čemu se radi? Ja kad radim ikonu, ja uredim skicu koja mora da bude, da kažem onako, u odnosu na kovalik, da bude onako kako treba. E sad, što se tiče kolorita i te neke trodimenzionalnosti, ja krenem da je radim. I ja stvarno, onako zanesem, radim i ne mislim ni o čemu. Ne razmišljam o tome da li će se ta ikona nekom dopasti, ne razmišljam o tome kako će onda kraju po koloritu ispasti. Jednostavno, sledim svoj neki unutrašnji osjećaj, stvarno razgovaram sa svetiteljem, odu mi misli, nekako se onda vratim, pa tako, prosto dam se cela. I onda verujem da negde i unesem stvarno deo sebe, da, verovatno očima, jer oči jesu ogledalo duše. Meni je ikona, da kažem, hrana za dušu i mislim i svakom ko stane ispred nje i ko je vernik, da to negde jeste hrana za dušu, neki oslonac. Mislim, svi imamo ovde, svi imamo nekog svog svetitelja, zaštitnika, je li to kao slavu, ali mislim da ljudi koji se malo više upuste u te vode, da oni otprilike, onako stalno dobivaju neke nove svetitelje i svetiteljke koji su im iz nekog razloga, da kažem, postali dragi i sa kojima su se, tako reći, upoznali, na primjer, ne znam. Ja volim stvarno da obilazim sve ta mesta, volim da putujem dosta, eto opet ovaj, opet taj neki put, ne drži me mesto, stvarno. Ne drži me mesto, pa makar i sedela u mestu, a onda me iznutra neće držati. I se vrena pričamo o putu. Šta je put za vas? Pa sad postoje dve vrste puta za mene. Što je stvarno, ja imam i tu neku, da kažem, realnu crtu, upravo taj engleski, ja i dalje, kako kažem, radim te prevode povremeno, ali ovako, mislim, honorarno, čisto držim ga negde, onako, tu mi je. A opet, s druge strane, ikone koje su sasvim put u nešto, u neki drugi svet. Ne znam, volim da putujem i ovako fizički, jako volim putovanje, kad god mi se ukaže prilika, ako volim da odim na neko novo mesto, ja sam davno u srednjoj školi, neko mi je dao neki spisak kao neka knjižica indijske mudrosti. Jedna od tih mudrosti bila je, barem jednom godišnje, otiđi na mesto na kojem nikad ranije nisi bio. I meni se to jako urezalo. I stvarno volim da odem, ne mora to biti neko luksuzno putovanje. Ja kažem ljudi često, ja kao da sam išla tako ne bi ni išla. Pa ja da sam išla tako, kako ti misliš, treba svi pa ne bi nikad išla. Nego jednostavno trudim se onako da priuštim sebi koliko toliko normalno, da kažem, pristojno da odem negde i sad volim jako da imam more, to mi je onako kao ovaj, to mi je... To je genetika, godišnje genetika svih panonaca da pate za morem, vjerovatno. Pa moguće, ovaj, moguće, mada me je tata dalmatinac porekao, pa mislim da ima ovaj, ima i tu neke veze. Ali, na primjer, ja sam bila zaljubljena u Italiju, ceo život. Dok nisam prvi put otišla u Grčku na ostrvo Eginu, upravo gde se nalazi Sveti nektar i Eginski, koga često volim da prikazujem na svojim ikonama.
jako veliki svetitelj. On je u Grčkoj prikrištio kod nas Sveti Vasilije Ostroški. I ja sam se zaljubila u taj spoj pravoslavlja, njihovih crkve koje su prelepe, prirode, mora. Prosto sam onako pronašla prošla neki novi predmet interesovanja. Volim da obilazim sveta mesta, volim da odputujem. I onda osjećam kao da sam upoznala tog svetitelja. Ne znam, ja sam, na primjer, posle prvog odlaska na ostrog, 2006. krenula slikam ikone. I ja sam posle toga redovno odlazila i odlazim na ostrog i mnogo mi je pomogao svetitelj, stvarno. Sad, ko verovao, ko ne verovao, ko ne veruje, poštujem stvarno. Mislim, lepo je otići lako da se vidi. Ko veruje, verovatno zna šta može nam da oseti, kakvu energiju, šta se može da vidi, da doživi i sa kakvom ispunjenošću ode odavde. I stvarno kreni život nekim drugim putem. Šta je za mene put? Ceo život je put. Ovo kao nije život cilj na koji treba da stignemo, nego putovanje. Ja sam često imala problem sa tim, trudila sam se da izbijem to iz sebe, mislim da sam nekako dodala to dosta u red. Stalno sam imala problem sa tim da onako kako je trenutno da je to zauvek. Međutim, onda su mi se takve životne okolnosti nametale, da je ono bilo ko strašno, ko šta je ovo, bilo ovo to sad za stalno. I onda upravo kad ono ko više ne znam šta ću, otvori se neki put i sasvim neke nove mogućnosti. Stvarno istina. Skoro su me postavili, gostovala sam na jednom radiju preotvaranje izložbe da najavim i oni su me pitali koji su vam planovi u narednom periodu. Sam rekla, ja mogu da sledim svoje ciljeve i težnje, ali plan da napravim. To je jednostavno nemoguće. Može onako nešto kratko ručno. Ja sam pre 15 godina došla da živim u Beogradu jer mene ovaj sad stvarno postao tesan, takvog sam duha. I ja sam došla s ono što sam rekla da radim kao prevodilac u jednoj jako velikoj kompaniji, to je jako bilo zanimljivo, ja sam tamo imam 26 godina, to je bilo jako, jako lepo. Ja nisam ni slutila da ću ja jednog dana, upravo sam živala u dugom šilku s kadarom i jako sam volila da dolazim, onako leti, tako da uzim sedam piće, prošetam se, šta ja znam. Nisam imala predstavu o tome da ću ja kroz 15 godina doći na Skadarliju da napravim kući Đure Jakšića samostalnu izložbu ikone. Ja nisam ni u najavi u svojoj glavi, u nekom delu malog mozga imala uopšte ideje o tome da ću ja biti ikonopisac. I ja sam negde stvarno te ikone krenula da radim oko svoju dušu skobija. I onda sam prilikom jednog odlaska na ostrog zaveo me sneg, bilo sam tamo 7 dana. Bio je takav sneg da nije od onje do gornjeg manastira moglo da se ide kolima, nego sam ono peške čarape na čizme, pa tako. Tako sam dobila blagoslov da ostanem. I taj čovjek, ne znam da li mogu da igra, da imenujem. Otac je bio na tamo zamenik igumana, tad smo se upoznali, onako isprijateljili. Tu smo se oko... Mislim, ja mnogo tad ni pričala o svom radu, ja sam bila zahvalna na tom gostoprimstvu, bilo mi jako lepo, to je bilo jedno divno iskustvo da sam u 4 ujutru ustajala, bila sam smeštena dole sa onim ženama što tamo rade i pomažu. U 4 ujutru ustanem i peške sam išla skroz do gore. Hladno, zima, vukovi se čuju u daljini. Ja tačno znam šta me čeka, onaj biser jedan, ona neka svetla, ona divota, u onoj maloj crkvici, pet ujutru liturgija, divota, ono tako ceo znam čovjek tamo, što reći ništa, prosto uživam, lepo mi je. Uglavnom se ja posle toga vratila se u junu mesecu, da ono odim malo ikonicu na pokonicu Sergiju, ono se tu jako ševio, tako bio zahvalan. I jednom prilikom smo sedeli nas dvoje i moja sestra koja je profesor književnosti i došao je jedan monah i onda je otac Sergij rekao kao to monah, e kao ovo mi koleginica sa moju sestru. I onda mene pita čime se bavi, pa kaže me on sam provodila i on meni kaže molim, vi od sada ako vas neko pita čime se bavite, vi imate blagoslov, kaže da ste ikonopisac i to je to. Rekao super, nisam na bolje mesto mogu dobiti blagoslov jer negde jesam i uvek imala taj neki manjak samopouzdanja, s obzirom na to da ja nisam završila akademiju, da se me nekako, da kažem, polu samoukam. Ja sam dobila u toj privatnoj školi neki osnov, ali sam ja sa svojim tim duhovnikom i velikim prijateljem koji je, nažalost, nas napustio pre neka 2 meseca, on mi je dao, da kažem, najviše vetra u leđa u smislu ikona.
jer on vodi ikonopisačku radionicu u jednom manastiru i onda sam ja njemu slala, to je daleko na jugu Srbije, onda sam njemu slala fotografije koje mu veličavao i govorio mi, e pa moglo bi ovde ovako, ovde probaj ovako. I praktično je on mene tako kroz te razgovore uputio kako da sama, i sama govorio posmatra, sama govorio, prosto mi uputio kako da sama krenem da posmatram i sama da učim i ne, da, mislim, imala sam taj problem. Kao ja, kao kada neko pita pa jeste završili akademiju, pa nisam. Kao pa šta ste po struci? Pa ne znam, nija više na kraju, pošto sam se tražila, ja kažem ko Van Gogh mislim i on je tek sa 30 krenuo da slika, tako sam ja sa 29 krenula da radim ikone, ali mislim da negde čovek i ne može sa 15, 16, čak i 20 godina da shvati šta želi da radi. Jer ja jesam htjela, ja sam se zlomila između umetničke i muzičke, što sam u osnovnu muzičku školu svirala klavir. Međutim, ja sam imala takvu treninu. Mislim, od svega toga odustala, ja nisam upisala na srednju muzičku, ono sam nešto tako krenula 90. i odem na ekonomsku. Majko mila, ja sam imala jedinice svih stručnih predmeta, matematike, mislim da bi bilo strašno i onda prosto, stvarno tu negdje oko 25. kad sam osjetila taj besmisao, ja sam zapravo bila na pogrešnom putu. I ni ne može čovjek, mislim da je negdje 25. godina stvarno prelomna. Jer čovjek tad negdje, barom za žene, sad ne znam kako je kod muškaraca, tu negdje se stvara, javi se samo ta neka želja za nečim višim, sad da li je to porodica, da li je to možda neka karijera, bilo šta da je u pitanju. Ja sam bila izgubljena jer mislim vrlo teško, kako da kažem, ja nisam imala nikakvu konkretnu ideju o tome šta bi ja sad volala da radim. Jer sam se ja stalno šetala, te sad ovo, sad umetno sad radijski, sad škola, sad firma, sad restauracija, tako dalje. I onda sam zapravo moj prvi odlazak u manastir, ikada je bio manastir Kovilj po Mećevi, mislim u februaru mesecu 2004. godine. I to je to svetlo koje spominjem u katalogu, u tom tekstu. Ja sam tražila da mi neko čita molitvu i uvijek priča koji me pita kako se krenula u crkvu. Kažem, ja sam ustala, mi smo na Sarajevci živjeli, tu bio komijski autobus, ono ko ono, kažem, ono ko dućiš ti, koji je manastir Kovilj. Kažem, ono ko što ne znam, neko čita molitvu. Ja sam u takvom mraku bila. Mislim, ja to nisam o to kažem. Ja kažem, prijatelj koji mi otvorio izlaz, da kaže, ko? Pa kako tako javno iznosiš? Zašto? I kako? Zato što verujem da je gomila ljudi u mraku. Stvarno verujem. I prosto, na nekima se to vidi, na nekima se ne vidi. Neki čak deluju jako onako bahato i zadovoljno i kao lepo žive, šta znam. A to sve pokušavaju da nadomeste nešto, da nadomeste ono neku punoću u duši koju mogu da je nematerijalne stvari, ljubav i tako dalje. Tako da sam ja otišla u Kovilj i tamo pitala da mi neko čita molitvu i našao se jedan oko visok i dosta onako panar monah i očito mi molitvu i ja sam plakala toga. Prosto sam dušu svoju nekako kao saprala od svega. Ja sam stvarno za nedelju dana dobila posao u Beogradu. Ja sam otišla u potpuno novi život, na potpuno novi put. I pitala sam ga kako se zove, nisam čak ni upamtila, bila sam upamtila i Sinti. Mislim, nisam znala, apsolutno sam bila van svega toga, da bi posle pričala po nekim prijateljima, kažu nam, ja pa to je Isihi, pa je onako verovatno. I to sadašnji vladika Isihi, ja njemu bila sam otišla prošle noje sa zakonom čovjeku što mi je promenio život, mislim. Prosto ta jedna molitva je mene sasvim na neki drugi put uputila i uvijek se toga setim. To je stvarno bio jedan ovako februarska mećava, ja sam otišla i to se sve nekako promenilo. Ja sam došla u Beograd i tad je tek krenuo taj neki put. Ti neki lomovi, stari život, novi život, stare navike, najteže iskoreniti navike. Ono kao, subota veče, ja moram da izađem u grad. Mislim, ne padam napad sa subota veče, mislim već odavno. Kako da kažem, volim nedeljom da odam na liturgiju, prosto sam našla nešto. Ne da sad ono kao samo crkvu, naravno, volim da izađe, volim. Pogotovo da na Skadarni mi je jako lepo, sinu crkvu, posle dežuranja u galeriji otišla se jela malo na tamburice, divno. Mislim, sve to tako može lepo da se spoji, samo je stvarno najvažnije da čovjek nađe mir, a naći će ga tako što će sebi priznati ko je šta i krenuti da radi ono što voli. Jer, mislim, barem možda sam ja malo zanesenjak i umetnik, mislim, nekako smatram da čovjek treba da radi ono što osjeća u duši da voli. Onda će jedino biti srećan, pa dođu nekako i pare, šta znam, mislim, ili sam ja postao da kažem zanesena, možda sam došla na nekom realnom kuštu. Mislim, jedno samo podpitanje, pre nego što pređemo, rekli ste malo pre da postoje neka sličnost u trenutku šali između vas i Van Gogha koji ste tek u 30. našao. Šta biste vi ocekli u trenutku ludila?
kosu, i to najbitno je ko to i uradim. Prava da vam kažem ovako sad ovaj... Dobro, ali ja da pričam, ajde, da pričam. Ne, ne, pa da, mislim, ajde, dešavamo na stranu, da, stvarno, niko, ne više, ono sad neću. Sad neću, ali dešavalo mi se, stvarno, da sošiš. Mislim, super to bude, ja prosto kreativac sam i volim i primenjen umetnik sam ja i dizajner garderobu sebi, pravim ja svašta nešto, pravim ja ogledala i pravim ja restauriram ja sitan nameštaj i crtam i slikam i tako mislim, dizajniram prostor svoj, tako. Kakav je odnos ikone i putovanja? Pa ikona nas uvodi, kreće da nas vodi nekim putem u nematerijalni svet. Da li vi zapravo, ja sam tako razumeo nekako i vaše ikone, a i iz ove naše priče, a i iz neke priče ranije, da bi vama ikone u stvari predstavila jednu vrstu portala koja otvara neke nove predele i neke nove mesta. Sve to dobro razumeo? Da, savršeno ste razumeli i jeste tako, pošto smo materijalni svi. Ja, mislim, moramo da vidimo, da opipimo, da imamo ispred očiju nešto u što ćemo gledati i šta će nam bukvalno eto biti taj portal. Desi se meni, mislim, naravno može čovjek i sam onako u sebi bez, ali je mnogo lakše kad ima ispred sebe svetitelja, da prosto krenu da priča sa njim. Gdje vas vozi taj vaš portal? A mene vodi u, sad kažem, u neki lepši svijet, to bi možda onako već zvučalo kao neki kliše. Mene vodi u svijet ljubavi. Ja kažem, ja sam pronašla način da dam mnogo ljubavi, a da to ne bude previše. Jer u današnje vrijeme smo negdje došli dotle da je previše svega, previše, ljudima je puno, neće da se otvaraju, neće da primaju ljubav, ne bi morali da je daju. Jednostavno se zatvaraju jer je tako lakše, nisu ranjivi. Ako čovjek zatvoren, iako ima masku i okružen zidovima, onda nije ranjivo, tako. Ali onda po meni ne živi. Mene vodi u pravi život, po meni je pravi život živeti sebe. Živeti ono što nosiš u sebi. Usuditi se da budeš ono što jesi, a za to treba jaka podrška. E sad, teško da, svi smo različiti, naravno, nekom to možda nije potrebno. Ja sam takva da jeste. Ja nisam uspjela da nađem oslonac u materijalnom svijetu. Jednostavno nisam uspjela da ga nađem. Mislim da su svetitelji jedini prijatelji. Jer ja zaista verujem, mislim, ja sam bila i kod Svete Petke u Jašiju i Negini, kod Svetog Nektarija i kod Svetog Dimitrija u Solunu i Svete Grigorija Palama, sve koji su tu naslikani i kod Svetog Vasilija Ostroškog i tako, mislim, kod Svetog Jovana Rusa, bila sam u ovom svetim mestom. Ja zaista imam utisak kad odem i kad ja njih vidim, mislim, vi prosto vidite celo telo koje se samo sušta, energija je neopisiva. I ja se vratim sa nekakvim saznanjem da sam ja upoznala jednog Stefanovog prijatelja. Ja to tako gledam, sad hoće nekom zvučati blesavo ili ne, no ulazimo to, nekom će zvučati lepo, nekom to jednostavno ne razume, nekom to ne zanima. A opet da kažem, ni u to ne ulazim, ali ono što sam htjela da kažem je da sam stvarno pronašla prijatelje, po znacima navoda, kojima što se više daje, to više dobijem. A u današnje vrijeme to negdje nije baš više tako uobičajeno. Ljudi ne vole da se otvaraju, ne vole ni da dobiju da ne bi mogli da daju, pričamo ne materijalnim stvarima. E sada, kada ste spomenuli Svetu Petku i Jaš, ja bih još jednom pozvao ljudi da dođu da vide ovu vašu izložbu. I iz još jednog vrlo specifičnog razloga. Sticam okolnosti, ja sam bio Jaš, po Svete Petke. I moram da priznam da je ovo potpuno drugačiji lik Svete Petke od svih likova koje sam ja do sada vidio. I jednostavno, dođite, pogledajte, ovo je, pa ja bih slobodno rekao, unikatna Svete Petke. Unikatni lik Svete Petke. Vi kažete, volite da dajete ljubav i da tu ljubav delite sa drugima i da to kroz ta vrata, u stvari kroz ikone, tako imate mogućnost da to uredite. A koliko je primat?
onoliko koliko mi se da. Za mene je ljubav svaka otvorena, svaki iskren odnos. Svaki odnos gde se ljudi nesebično daju jedno drugom, gde vi znate da imate nekog u svom životu, pa ne morate vi sada tu osobu svaki dan viđati. Radila sam minijaturu na kosticajem okolnosti, radila sam za jedan manastir. Oni su uzimali od mene ikon i prodavali, tako sam eto tako prosto krenula, bilo ih, da kažem, lakše prodati ili kad dođu te ekskurzije, tako ljudi prosto kad vide malu ikonicu, uzmu je možda lakše nego veliku. Mnogo je teže raditi minijaturu. Ja sam minijatura negdje zato i prestala da radim, zato što zahtevaju jako mnogo truda, jako mnogo skoncentrisanosti. Čak sam i naučila na kraju počela da nosim ovaj zbog minijatura. A da budem iskrena, nije dovoljno cenjena, barem kod nas. U inostranstvu jeste. Ja kad sam išla u Barcelonu kod prijatelja nekih gosta sa kojima sam radila u Dobro, dok sam radila kao prodjelac. Ja sam u obojici odnela male minijature, jedna je bila Bogorodica s Hristom, a drugi je bio Isus na tronu. Da. Oni su bili dušeni, to znači tako nešto bilo veliko. Nešto kao ja, prosto nisu znali kako da se ponašaju. Dok, na primjer, koliko sam kod nas primetila, ljudi kad vidi minijaturu misle da je to onako kao, aha, pa što ti to kao to malo, pa mislim da, ali mnogo teže, mnogo više koncentracije zahteva, na primjer, mislim kad ja radim, ja radim dan, ja sam sebi napravila radno vreme, no znam, dosta rano ustajem i onda, kako bih rekla, u toku dana, prepodne, to neko rano popodne, to je moje neko radno vreme, ne bi mogla ikonu da radim ono sa tkom umetničkim nekim noćnim satima, ne, zato što zahteva kompletnu skoncentrisanost. Tako da, eto, posebno te minijature. Mislim, ima ljudi koji vole minijature, pa poruča minijaturu. Ali, ovako su nešto prešlo na te veće formate. Zavisi, mislim, kako kad mi dođe, tako da kažem. Frida Kahlo i Milica Kovačević. A to možda ponovim jednu malu po portretu. Volim Fridu Kahlo jako, dopada mi se. Upoznala sam je zapravo kroz film koji sam pogledala. Dopala mi se prvo kao ličnost, pa tek onda njen rad. Mislim, ako čovek njenu ličnost ne shvati, da neće shvatiti ni njen rad, zato što je njen rad čista emocija i ispoljavanje onog što ona nosi u sebi. Tako da, a taj autoportret je negde gde ima prizvuka Fride Kahlo. To je jedan moment u mom životu gde sam ja posle razgovora sa jednom osobom došla kući i pomislila šta ja želim. I onda sam naslikala oko neke nadrealni momenti. Naslikala sam balon, one za letenje, more i pticu Feniks. Zato što mislim da negde ne mogu da ostanem na sredini, moram uvijek na kraju obeda da se gorim pa da ustanem ponovo, vola bi da živim na moru i vola bi da letim u balonu. Ali upravo da, on je bio svi ti autoportreti, pogotovo taj, što kažete Frida Kahlo. Ja sam htjela da naučim da radim portret. Ja sam išla na neki kurs na akademiji, u Novom Sadu nekih mesec, dva. On kao rad po modelu, nisam radila, ja sam zapravo krenula od ikona, pa sam tek onda uradila crtež. Mislim, potpuno onako zapravo obrnuto. Obrnuto sam radila. Gledajući Van Gogha, koji mi je stvarno omiljen, najdraži slikar, on ima dosta autoportreta. To ne zato što je čovjek bio zaljubljen u sebe, nego zato što jednostavno nije imao para da plati model u ono doba. Tako da, zapravo autoportret je najbolji način da se nauči portret, jer je najteži uvjet. Zašto je još teško? Ako pređemo na tu neku unutrašnju stranu, emotivnu, duhovnu, čovek kroz autoportret izbaci ono što nosi u sebi. Mislim, ono što ste rekli za ikone, da se vidi kao ta neka emocija koju sam ja tada nosila, a posebno na autoportretu, jer sam ja tad bila u nekom malo čudnom periodu. Ja kad sam uradila te neke crteže, ja sam se prenerazila lično, mislim se, Bože, šta je ovo? Šta je to trenutno u meni, što me tako
da kažem, pritisk. I onda sam krenula duše, naduše, onda sam shvatila da zapravo sebe praznim. I onda sam krenula da, onda sam zapravo, ta izložba je bila jedan eksperiment, ta izložba autoportret, je bilo jako posjećeno, moja najposjećenija izložba, da priznam. Ja sam dobila, ono, kako kažem, pohvala od svojih kolega, da slikar koji su rekli svaka čast, tako izneti sebe. Nijem problem da iznesem sebe, mislim, ko me poznaje zna, ja absolutno ništa ne mogu da zadržim u sebi, mislim, ja, meni se na licu ocrta, ono je najmanje. Kako u tom trenutku mi se promeni raspoloženje. Ali upravo sam napravila eksperiment tako što sam uzela te pastele, pastel mi kao tehnika jako opušta, kao taj rad prstima. I svi su u prirodnoj veličini i ja sam onda zamišljala situacije, recimo, neke svoje prošlosti, možda čak i sadašnjosti. Čak i trenutno, vratila sam se kući, nekom iznervirao, ja sam uzela i radila jedan autoportret. Ja sam potpuno shvatila da ja kroz to sebe praznim i da izbacujem sve ono što nosim u sebi i da se čistim iznutra. I upravo da se vratim na onaj put. Znači, dok čovjek ne prihvati sebe, dok čovjek sebi ne kaže, mislim, jako je teško reći sebi, ej, ne znam, ko bila sam budala 30 godina. E sad više neću, ali to je jedin način da čovjek više ne bude budala. Jer ako ne prizna sebi da je bio na pogrešnom putu, on će naravno 20 godina i dalje uporno ići tim putem pokušavajući da nađe mrve nekih nagoveštaja da je možda na dobrom putu i da opravda sebe zašto je postupio kako je postupio. Ja sam negdje išao, ne mogu, ajde, okej. Šta je bilo, bilo je. Bavila sam se ovim, bavila sam se onim, dok se nisam pronašla, sresna sam što sam se zaista pronašla ovim ikonama. To mi neko pita što nešto drugo ne radim od slikarstva. Ne znam šta bi radila, ovo mi je nekako vrhunac. Nema mi ništa iznad toga, mislim, on kao taj neki drugi svet. Uvijek sam, ja mislim, ja sam tako, i kao mala sam, mislim, meni je smiješno. Meni je mama pričala da sam s 3 godine išla za njom i ispitivala šta je za kosmos. Šta je za kosmos? Šta je za kosmos? Ništa, pa kako ništa? Onda, jedan od autoportreta se zove Šta je za kosmos, i to ću sada vam opisati, da kažem, ja vam kao legend, da spam i zamišljam, mislim, svašta nešto, ono, ko šta je mogu bude iza kosmosa. I dalje, mučilo je to me pitanje, toliko da sam neki kurs astronomije upisala među vremenu i opet nisam dobila odgovor kako ništa. Kako ništa, ne može da bude ništa. Mora da bude nešto. I onda sam šta li mislite da je iza kosmosa? Pa dobila sam odgovor, ja sam pitala tog svog duhovnika, ja sam njemu ispričala to neko, mislim, mene to onako simpatično i smešno, mislim, s 3 godine ići s takvim pitanjem, to negde negde nije baš uobičajeno. Da me rekao, pa Bog. I onda sam pomislila, pa da, ono stvari kao, ko sve je u Bogu sad, i to sam se negde smirila. I na tom autoportretu sam negde nastikala sebe i kao šešir mi je Mlečni put, okolo su one kao neke magline i negde sam u toj maglini, ako ste videli možda, sitno sam naslikala gospoda kako dugo sila, sad može da se nazira malo, ko zna, i ko se malo bolje dubi. I opet put. Pa put svakako, da. Stalno neki put, da li ja nemam mira ili jednostavno težnja svakog čovjeka da ide nekim putem, ja mislim da je ovo drugo. Ja mislim da je ovo drugo, da sve mi težimo da se usavršavamo. Da sad, ne znam, mislim, možda neko, ne možda, mislim, nisam ni meridalna da pričam o tome, ja pričam sve iz svoje neke perspektive, a s obzirom na to da sam ja umetnik, pogotovo i ikonopisac, što je vrlo specifično, stalno se, često sad, da kažem, osjećam da sam negdje između materijalnog i nematerijalnog sveta i okej mi, mislim, nemam problem s tim. Vrlo lijepo umem da funkcionišem kad su svakodnevne normalne materijalne stvari u pitanju, ali mi je strašno prija što imam taj oslonac u onom drugom, sa one strane. Jer nekako, ukažem, ne znam, problem su po noći, nešto me tišti, mislim, da zovem nekog, ono je kao. Nego jednostavno, krenem da razmišljam, eto, ne znam, u tom nekom drugom svetu, ne znam, pomolim se, pomislim, ima dosta ikona, mislim, zapravo možda, onako dosta, mislim, ljudi budući, ko što ja uvek kažem, pa ja se time bavim, ko što uvek u manastiru,
Pa rekao, nije, ali ja se time bavim, jednostavno, neću držati u kutiji te ikone, jer ja stalno slikam, jednostavno kad nemam što da radim, ja sedem da slikam. To je ono što mi ispunjava. Babo, daj babo glavu. Hvala na ovom divnom putovanju. Nadam se da je ovo samo jedna od nekoliko epizoda koje ćemo proći zajedno sa našim gledocima. Voleo bih da imamo neku priliku da se dogovorimo, da uradimo neko snimanje, da vidimo kako vi to radite u stvari, kakav je sam proces. Ja nismo pričali o tehnikama ovih ikona, vi radite u onoj klasičnoj tehnici. Da, tako. Kao klasična tehnika je čna tempera na drvenoj dasci i pozlata, da. A ove druge su rađene akvarelama? Ne, to je pastel. Ove druge su pastel, ali kako da kažem, onda su mi bila neki iskorak, neke, ja ti su kažem opet eksperiment, ali ono što inače radim je klasično jačan tempera na drvetu. Negde ima pozlate preko cijele ikone, negde sam oreo, negde nema, negde sam oreo oslikala, ali drži se te tradicionalne tehnike. U svakom slučaju, da još jednom pozovemo ljudi da dođu, nemojte da se stidite, ovde je prelepo, mi smo morali malo da zadržimo vreme i prostor sada dok još nije popunjeno. Dođite, pogledajte, uživajte, pođite na jedno putovanje sa Milicom, jednim neobično običnim ikonopiscem iz jedne male varoši pored Beograda. Šalim se, ne, Novi Sad je možda i najlepši predgrad za Beograda. I još jednom hvala, bilo nam je zadovoljstvo i nadam se da ćemo se družiti ponovo. Hvala vam još jednom što ste došli, što ste mi posvetili svoje vreme. Želim da pozovem i ja vaše sve gledaoce da dođu, da pogledaju izložbu, da popričamo malo, takođe i da probaju vina lepa koje imamo. Mi smo imali na otvaranju izložbe promociju vina vinarija iz Riđičkog vinogorja. To je za gledaoce koji ne znaju, to je Zapadna Bačka. Tu su vinarije Vrt, Šveljo, Avramović i Zaba, jako lepa vina koja jako lepo ide ovako rasklađena na ove vrućine i onako finalna kombinacija ovde na Skadarli umetnosti i vina, pa ako zvolite dođite da se počestim i da uživamo.